Znači, stvarno nevjerojatna utakmica sa veoma velikim skraćenim rosterom, da kažemo, bez Matovića i Dulića, koji nam izuzetno mnogo znači u našoj igri i što se tiče šuta i što se tiče unutrašnje igre i što se tiče svega nam znači. Mlađi igrači su se snašli od početka, dobro odigrali, svaka pohvala za njih. Ušli možda prerano, počeli da slavimo na kraju, posle da kažem velikog prosto, mislim da bilo 12 razlike, ne znam tačno koliko. Prerano radovanje, te brze trojke i to je košarka, šta da kažem. Nije nam prvi put ovako da odigramo, ovaj put je otišao na našu stranu, produžetku srećom da kažem. Prvo poluvreme je za analizu 48 poena primljenih gde se nije znalo koji je lakši, ništa nismo ispoštovali iz skladačionice i onda velika serija naša na početku treće četvrtine gde smo pokazali da možemo, da vredimo i da ćemo igrati pošteno sa svakim do kraja, kao što sam i najavio. Karakter smo pokazali, što je izuzetno dobro, znamo da se borimo, nama je stalo do svake pobjede. Nije greška Stefanovića, neću da kažem čija je greška, to je naša analiza. Dečko je samo što ušao, nije trebao onda prevede loptu, ali dobro, to je već naša stručna analiza unutar nas. Mi znamo gde smo pogrešili i ispravit ćemo to sigurno.